Ono što često ističete, gospodine Nikoliću, jeste da je vaš osnovni zadatak uredno i permanentno snabdevanje grada vodom. Da bi se upravo taj osnovni prioritet ostvario, ima i drugih prioriteta koje treba tokom godine realizovati. E, to se zove plan i program rada, pa evo da kažemo upravo što nas sve ove godine očekuje. Plan i program rada javnog preduzeća vodovod i kanalizacija za 2020. godinu je usvojen na sednici Skupštine u decembru 2019. godine i u tom planu stoji da su predviđene investicije od nekih skoro 54 miliona dinara. Ono što mi svake godine radimo, to je naravno zamena vodovodne mreže u gradu, ali i zamena vodovodne mreže u selima. Za grad je predviđeno 15 miliona dinara i taj naš plan ćemo usklađivati tokom godine s direkcijom za izgradnju grada, upravo da bi mogli kasnije da ta ulica gde mi radimo, da se dovede u pređašnje stanje, odnosno da bude asfaltirana. Tako da nemamo u ovom trenutku precizan spisak ulica koje će se raditi, to će znači zavisiti od plana direkcije. Ono što će se dešavati u 2020. godini, to je čak i nešto veće sredstvo, odnosno 17 miliona dinara za zamenu vodovodne mreže u selima. Znači, predviđena je zamena vodovodne mreže u selu Izvor, u selu Krupac, jer je tamo predviđeno kasnije asfaltiranje, i deo mreže u selu Gnjila. Znači, evo, samo za te dve namene već će biti preko 30 miliona dinara odvojeno. I to su, čini mi se, stvari koje mi već radimo godinama. I upravo ta konstantna zamena vodovodne mreže je doprinjela da bude što manje gubitaka u mreži i da ostane dovoljno vode za sve naše potrošače. Možete da imate na izvorištima vode koliko god hoćete, a nema je sada. Ona neće doći do potrošača ako imate stalne kvarove i ako vam je mreža nepouzdana. Treća stvar, bitna, koja će se dešavati u 2020. godini, to je nastavak i nadam se završetak izgradnje kanalizacije u selu Izvor. Znači, mnoga naša sela možemo da se posetimo od Gradešnice, Poljska, Žane i Krupac. Preko 27 km kanalizacije zadnjih godina smo izgradili. Evo došlo na red selo Izvor, znači tamo već imamo 30 kuća koje su priključene na kanalizacionu mrežu, imamo mini postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, tako da se nadamo da u 2020. godini rešimo i problem Izvor kada je kanalizacija u pitanju. To su tri stvari koje će se dešavati na terenu. Jedna od novina u našem planu za 2020. godinu, što do sad nismo imali, je po prvi put možda uvođenje daljinskog očitavanja. Znači, do sada imamo praktično čitače vodomjera koji su na terenu, koji zavisno od položaja šahte, od vremenskih uslova to urade ili ne urade, a da sada hoćemo da sve to ubrzamo, s obzirom na sve manji broj radnika, a sve veći broj potrošača, da bi mogli da ispunimo i tu zakonsku obavezu za mesečno ispostavljanje računa, znači uložit ćemo nekde oko 3,5 miliona dinara za taj sistem daljinskog očitavanja i to će nam se doprinjeti i brzini i pouzdanosti podataka. To su stvari koje će se dešavati na terenu, ali postoji još jedna stvar koju naši potrošači neće ove godine to možda direktno vidjeti ili koja je veoma bitna za grad. To je početak aktivnosti oko postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Ono što će se dešavati, to je pre svega merenje količine vode u gradu, znači ima čitav niz akcija koje će se tu dešavati, merenje nivoa kota, svake šahte, količina vode, kvalitet ispuštenih voda. Znači, javno preduzeće vodovod i kanalizacija će zajedno sa Nemačkom razvojnom bankom KfW i tekako biti uključeno u sve te aktivnosti. I želja nam je znači da ove godine, kroz studiju izvodljivosti, kroz ovaj elaborat koji ćemo imati o stanju kanalizacije, kroz raspisivanje tendera, da dođemo za otprilike godine i po dana do toga da možemo da krenemo i sa izgradnjom, odnosno sa nečim što se zove građevinski objekti. To bi bile najvažnije stvari koje smo predvideli za 2020. godinu. I naravno da ne zaboravimo i izvorište na Sarlahu. Znači, tamo smo radili testiranje bunara, rezultati su odlični. U minimumu nekom, znači sada kada je dašno s izvorišta minimala preko 26 litara ima u sekundi. Veoma nam je blizu rezervoar Sarlah, ali ćemo morati u svakom godišnjem dobu da uzmemo po dva uzorka i dve nezavisne laboratorije da prate kvalitet vode. Ovo što smo prvi put uradili, kvalitet vode je odličan, tako da on svakako može da se koristi kao voda za piće. To su sad više aktivnosti ove koje će se dešavati tokom 2020. godine, ali mi se nadamo da ćemo održati kontinuitet u redovnom i kvalitetnom vodosnabdevanju. To ove godine u Srbiji očigledno neće biti lako. Ne samo u Srbiji, nego govorimo o čitavom regionu, Bugarska, Bosna, Makedonija,
Republika Srpska, ako god hoćete, pratimo i čitamo da već mnogi gradovi imaju problema sa vodosnabdevanjem. Za Pirot se sada to pitanje ne postavlja, ali upravo zašto govorimo o novim izvorištima. Očigledno su klimatske promene se dešavaju mnogo brže nego što smo mi to možda očekivali i u jednom trenutku smo se borili da sprečimo noću i prevelike padavine sa Krupca i investirali preko 1.800.000 evra i nadam se taj problem rešili, a sada moramo još brže da radimo na novim izvorištima i stvaranju rezervne vode za neka buduća vremena. Istakli ste oko 54 miliona investicije. Šta planirate u delu prihoda i rashoda? Jer, s obzirom da se svi ovi planovi, sem recimo oko radova koji predstoje izgradnje prečistača otpadnih voda, finansiraju iz vaših izvora. Da, ovih 54 miliona dinara koje mi sam pomenuo su prevashodno sredstva javnog preduzeća vodovod i kanalizacija. I to je već godinama tako. Znači, iz od našeg nekog poslovanja, a plan prihoda za 2012. godinu je nekde oko 269 miliona, rashodi nekde oko 261 miliona, znači predviđeno je dobit od 8 miliona dinara. U suštini, svaki dinar koji pretekne preko onoga pokrivanja osnovnih troškova se ulaže u investicije. Naravno, imamo i obavezu da deo dobiti uplatimo gradu Pirotu, ali kažem uglavnom, najveći deo sredstava odlazi iz te naplate vode, odlazi za investicije. Kada sam nedavno razgovarao sa direktorom Direkcije za uređivanje građevinskog zemljišta, upravo je spomenuo radove u Krupcu i još nekim selima i da će oni zavisiti od vaših aktivnosti. Da li vremenske prilike sad omogućavaju ili kada planirate da krenu, recimo, radovi u Krupcu i ne znam još kojim selima? Ono što sam već napomenuo da za grad ne znamo precizno koje će ulice biti, znamo za Krupac, ali znamo i za Miđarsku ulicu koja je praktično direkcija ostala od prošle godine kao nezavršen projekat. Znači, mi smo već danas krenuli u Miđarskoj ulici da sečemo asfalt i da vršimo pripreme za radove, znači Miđarska ulica narednih dana će se raditi. Očekujemo za 5 do 6 dana da opet od vremenskih prilika zavisi krenemo i u selu Krupac. Znači, imat ćemo opet paralelno najmanje dve ekipe ili dva gradilišta i trudit ćemo se da što pre završimo naš posao. Posao u Krupcu će biti izuzetno težak, znači tamo smo već imali jako loše iskustvo kod uvođenja kanalizacije zbog konfiguracije terena, zbog kamene i stene koji se nalazi, izuzetno je težak posao. Pokušat ćemo da se dobro organizujemo, kažem, i da na vreme uradimo naš deo posla, da bi kasnije direkcija mogla da uredi asfalt i asfaltiranje i čitavu tu ulicu koja je praktično žila kucavica za selo Krupac.